Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa mojom sestrom Dunjom i snimat ćemo vam Bean Boozled Challenge. I ovo je dugo očekivani video jer ste već videli u vlogovima da sam kupila ovu kuticu bombona. Ko ne zna o čemu se radi, znači tu ima, čini mi se, 16 bombonica. Tačnije 8 bombona, 8 različitih boja i sada imate dobre ukuse, loše ukuse. Uglavnom ja ću vam sve ukuse pročitati pre nego što uzmemo tu bombonu. Tu su bombonice i to ćemo sada isprobavamo i moguće da ćemo otići dva kruga. Tačnije, isprobamo po jednu, prođemo sve boje, onda posle još jednom. I to je bilo to. Ako vam se sviđa ovi challenge sa Dunjom, ostavite mi dole u komentarima koje challenge i koje video uopšte želite da uradimo, pošto smo sad trenutno na moru, tako da imamo više vremena. Tako da slobodno ostavite ispod ovog videa ideje i možemo da počnemo sa videom. Tako da tu su nam bombonice, prvo ćemo znači krenuti s ovom, možda bude tutti frutti ili da budu smrdljive čarape. I tu su ove šarenkaste roze, aj ti uzmi jednu i da probamo. Inače, ne osjeća se nikakav miris. Ovo moje ima više boja na sebi, ali mislim to ništa ne znači. A što je ružno? Smrdljive čarape. Ajde. Mi je rekao Stefan da je katastrofa. Hoćeš prvo? Ajde. 3, 4, sad. Moje tutti frutti. Ovo su smrdljive. Čarape. Ne, nisu. A! Jesu. Moje jesu. Dvoje. Čekaj. Nije, ovo je tutti frutti. Ne znam, čudan je, nema veze. Drugo je, ja mislim da je ovo najgore, to ćemo da ostavimo za kraj, to su pokvarna jaja i kokice, a kokice su isto ružne kao jaja, tako da to ćemo ostaviti za kraj. Sad ćemo sljedeće, znači to su ove narandžaste, povraćka ili breskva. Ja fuj. Ajde. 3, 4, sve. Breskva. Sve ne ružno. Evo kakav ovo! Ova breskva je dobra. A ove jelly beans zaista kada su vam dobri ukusi, savršene su, koji gledali moje vlogove. Znači ja pojela sam 100 kila bombonija, koje je to zaista loše, ali predivne su bile. Ajde Dunja, reći nam kakav je bio ukus povraćke. Kao povraćka. Oj, izlaži gledam. Sljedeće je, ja mislim da su to ove zelene. To je ili slina ili kruška. Ajde, uzmem jednu da probam. Evo uvek izvučim ovo ružno, stani. I sad ćemo da probam. 3, 4, sad. Jo, kako gadno prevratio ovo tamo. Najgore što vam se zalepi za zube. Kako je odvratno, stani, daj mi. Ovo je baš onako. Baš je ružno. Nemojte, molim vas da screenshotite moje face u ovom videu. Sljedeće je ova zelenkasta i tu sam čula da je dobra. Ima i košana trava i limun. Ajde, promo. Meni svaka bila dobra. Ajde, ja sam bacila. Ovo je košana trava. I nije dobro. Nije dobro. Znači sljedeća je ova plava i to je ili pasta za zube ili kupina, to jest ne, borovnica. Hoćemo? Ajde. Dobro je, dobro je. Moja pasta za zube. Stvarno? Da! Ovo smo mi su rekli da su se isporećali posle ovoga. E, ja ću sigurno hranu za pse. Znači hrana za pse ili čokoladni puding, ja ne volim ni jedan ni drugo. No, pasta nije loša. Ali čokolada možda prođe. 3. Čekaj. Ajde, ajde sad. Daj ovo, molim da pljunem. Kako je gadno, ja sam svaku ložu izvukla, neću ovo. Ovo je bilo katastrofalno, znači nikad gore. Uff, i poslednje jesu bele i to su ili kokos ili marmice za bebe i ja iskreno želim da dobijem kokos. A nije, lepe su obe, tako da. Ajde. Marmice za bebe. Marmice za bebe. Moja svaka loša. Meni ovo nije lepo. Ovo je ukusa kao... Marmice za bebe.
Puh, što je grozno. Sad ćemo još jednom brzo da prođemo. Ček, ja nismo uzele ove pokvarana jaja i kokice. Ja to neću. Ove su ove. I sada ćemo krenuti ili pokvarana jaja ili kokice. Ajde. Žalim. Šta si dobio? Kokice. Jaja. Ništa. Ja sam mislila da ćemo mi uraditi još jedan krug, ali nešto mi se čini da nećemo. Tako da hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali. Super je ako ćete raditi neki challenge sa vašim društvom pa da kupite, ali je zaista grozno, tako da ne preporučujem da uzimate ovo posle ako jerete nešto pa posle toga. I nije da preterujemo, stvarno je grozno, ali su zato lepi ukusi i prelepi. Ali ja iskreno ne bi sad rizikujem da prolazim kroz ovo da vidim šta je dobro, šta nije. I ostavljajte mi u komentarima koje challenge želite vidjeti sa Dunjom i njen Instagram će tu pisati. I možete da je zapratite ako želite i možete da zapratite također i mene. Ja sam na svim društvenim mrežama, zovem samo Nađa Stanović Spojeno. I to je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Lajkujte ga ako vam se svidio i vidimo se uskoro. Ćao! Zdravo svima i dobrodošli u moj kanal i danas je tu dugo očekivani video i to je Kiss, Marry, Kill.